Nastavljamo dalje, poštovani gledalci. Uroš Anđelković, moj vaš gost. Dobro jutro, dobro mi došli. Dobro jutro, bolje vas našao uz malu pomoć ovaj GPS-a. Dobro, bar ste malo Podunavlje obišli. Jeste. Kad biste recimo bili u Belegišu, u Surduku? Da ste još malo pravo produžili, eto Dunava. Pa ja sam razmišljao nešto da odem u Surduk na ove bazene, to mi je baš lepo. Dobro, može to, a može i Dunav besplatno je. Može da se kupate i da pecate i šta god hoćete. Završen je upis na fakultetima, odnosno na fakultetu. Da, fakultetu dramskih umetnosti, znači upis se faktički završava sutra prepodne, ali smo mi naš posao na katedri za menadžment i produkciju završili juče. Bilo je onako prilično dugotrajno, i ali jako interesantno. Znači, jako interesantna, lepa berba. Jel svaki put zanimljivo? Pa za nas je jako naporno, pošto to u suštini ima dosta uticaja, recimo, na naših narednih 4-5 godina života, znači s kim ćemo raditi, kakvi će nam biti studenti. Znači, to na naš posao jako zavisi, a da ne govorimo da toj deci je to narednih 40-50 godina života. Znači, da li će se upisati ili neće se upisati, jedna vrlo bitna raskrsnica, tako da je odgovornost ogromna. Da kažemo šta je u pitanju i da kažemo je li ima talentovane deca? Pa u pitanju je baš menadžment i produkcija pozorišta, radija i kulture. Znači, mi praktično školujemo producente koji se bave kulturom, umetnošću, znači praktično za elektronske medije, znači što se radija tiče, znači i elektronske medije uopšte, čak smo dosta sad već zagrebali i u internet, znači u te neke nove medije. Bavimo se, znači, obukom pozorišnih producenata i realno, znači, imamo jako interesantnu situaciju da mnogi naši kandidati se zapošljavaju u svim medijima, u svim kulturnim institucijama, znači zaista su dobri. To je dobro, znači to će za tu decu biti posla, obzirom kakva je situacija ne samo kod nas i u okolini i svuda. Pa trebalo bi da bude i više, znači naročito za producente u elektronskim medijima. Mi tu najviše sad potenciramo sam radio, zato što radio malo svi gledaju kao neki čudan medij koji je kao neki sekundarni medij, ne shvataju njegovu važnost, koji recimo čak dovoljno da pređete u Hrvatsku i vidite koliko recimo radio izuzetno jak i značajan medij i dalje. Tako da računamo da će radio stanice početi malo više da koriste producente, da im stvore program, da ga isformatiraju kako treba, da bi onda realno imali i bolje slušalce. Nadamo se da će ove privatizacije dobro proći, pa da će biti i mi mesta za i mi se nadamo, znači, da će biti to ambiciozno, znači i tu smo optimisti da će to biti. Šta poručujemo svim onima koji se odluče da upišu baš da se dobro spreme? Znači, generalno, to je čuvena priča o tome da je na Fakultetu dramskih umetnosti najbitnije koga poznajete. To je čuveni dvosekli mač, pošto možda poznajete nekoga koga neko ne voli, tako da to možda uopšte nije dobro. Ali je uvek dovoljno dobro da se čovjek dobro spremi. Kada neko dođe lepo na sve konsultacije, pročita literaturu, spremi se, znači stvarno to je nešto što mora da voli to što hoće da radi, onda kada dođe vrlo velika verovatnoća da će uspjeti u tom poduhvatu. Je li bila onih studenta i koji nisu zadovoljavali, da, koji možda malo manje, pa koji uvek su došli, eto da... Uvek ima tih optimista koji bi stvari voljeli da mogu da pričaju u kafiću kako studiraju Fakultet dramskih umetnosti, to je tako jedna popularna institucija, i onda tako neki dođu onako lepo našminkani, lepo obučeni, a kada krenu da pričaju nisu dovoljno spremili, nemaju baš dovoljno toga da kažu. Tako da ima i toga, naravno. Jedno su želje, drugo je stvarnost. Uvijek. Jel su teška pitanja? Jel se svake godine menjaju? Studenti naravno ne znaju šta ih čeka. Apsolutno ne mogu da znaju, ali što kod nas, pošto ja inače... Ništa nigde ne procuri. Ja spremam prijemni ispit, znači evo, za ovih 10 godina što ga spremam, znači nikada nije procurilo ništa. Apsolutno. I neće. I nema šanse. Znači, pošto ja to sve držim bukvalno pod ovim najstrožim propisima. Jedino što ne držim na kompjuteru koji je sveže izvađen iz celofana, koji nije nikad bio na internetu, to je znači CIA, ima to pravilo kao da se uvijek za tajne stvari koristi računar koji se kupi u prodavnici, izvadi se iz celofana i na njemu se rade podaci. E, to ne radim. Jedino. Sve ostalo funkcioniše. Znači, nema... Znači, sve je uvijek samo na flash disku koji stoji kod mene, ništa se ne šalje mailom, tako da ne može ni haker da dođe do toga. 4 godine, je li tako? Koliko... Studije, da. Osnovne studije su 4 godine, posle toga imamo master koji u principu treba da negde zaokruži i finalizuje celu tu obuku. I interesantno je da su studenti dosta shvatili taj deo priče, da taj master koji im omogućava da napišu neki rad, da napišu neki radić od 50-60 strana, ih negde još bolje sprema da izađu u taj grozni svet koji podrazumeva puno znanja i sposobnosti. Odlazili deca van te
teritorija naše zemlje? Pa ovi naši ne toliko, zato što jednostavno imaju te neke opcije u tim nekim modernim biznisima, kao što je advertising, odnosno oglašavanje, da budem precizan, gde u suštini posla uvek ima. Znači, reklamne agencije uvek traže nove ljude i baš studenti sa naše katedre su prilično spremni da uđu u to, pa što uče pozorišnu produkciju, što je, znači, pripremanje ovih eventova, pa elektronske malo medije, glume, pa malo reklame, spotovi. Pa sve, sva što oni znaju. I onda kad ulete u taj posao, sve im je jasno. I onda budu prilično spremni. Tako da nemaju potrebu još uvek toliko za odlaženje. Možda samo neko ko ima neku specifičnu ambiciju, pa onda ode da radi neke produkcije vani. Da, njih je malo. Nije naročito. Dajte, pošaljite mi talentovane studente, studentkinje, malo da pričaju svojim iskustvima. Apsolutno, pa čak da i pitam za profesora šta kao. Čak i produkcijski, uvek to može da pomogne, znači uvek postoje neki prostori za napredak, ja mislim da je to jako zanimljivo. A pošto imamo studente, zaista, tu smo, ja mislim, jako interesantni, prilično jedinstveni na fakultetu, da imamo studente iz stvarno razno raznih gradova. Znači, kod nas ima studenta, ove godine su bili kandidati iz Vranja, iz Zrenjanina, iz Novog Sada, Subotice, dijalekti. Čačka. Potpuno ne, znači u našem poslu, u produkciji, znači moš priča koji god hoće jezik, bitno da se završi posao. To je uvek bilo najvažnije. Dobro. Show must go on. Kad sam bio mlađi, kad sam bio na audicijama, recimo, koleginice sa mađarskim dijalektom nisu prolazile. I uvek su se plašile, jel ja pričam dobro, pa pričaš kako pričaš, ali nisu prolazile. Pa to je možda slučajnost, ne verujem da je postojalo pravilo u tom smislu, bar ne kod nas. Ili su možda tražili neki drugi profil. Može da se desi, to zavisi dosta od ovoj, recimo baš na glumi od profesora koji vodi klasu, malo specifičan, možda pogled na glumu kao zanat, pa onda traži nešto određeno, što uopšte čak veze nema sa dijalektom, nego možda samo sa pristupom izrazu. A šta vi tražite? Mi tražimo samo otvoren um, znači spremnost za rad, pošto produkcija, znači kao posao, i generalno i sam menadžment podrazumeva 18 sati radnog vremena. Znači nema to sad kao radim ja od 9 do 5 podim kući, pa se zavalim u trosed i gledam televiziju. Ne, ne. To je, znači sve vreme mozak mora da radi zbog projekta. Tako da, takve ljude tražimo spremne da poginu. I da su spremni da rešavaju probleme, pošto naravno u produkciji uvek postoje problemi. Znači, ništa se nikada ne desi onako kako ste isplanirali pre nego što je projekat počeo, tako da stalno vi morate da imate jednu veliku torbu sa hanzaplastima, flasterima, da lepite rupe, da decuri, da brod ne potone. Mogu li da žive od svog rada? Mogu. Zavisi sad. Znate kako to je pitanje, kao šta vam je potrebno za život? Ponekad današnja omladina misli da bi svako trebao da ima kuću, bazen, džip i tako dalje. Znači, to nije to što treba za život. Znači, svi mogu da žive. Sad, pitanje je koliko su dobri i koliko su dobre projekte radili. Kvalitet života od toga zavisi. Ali ovo će slušati vaši studenti i budući studenti. Šta im poručujete? Budućim ili sadašnjim? I jednim i drugima. Pa budućima savjetujem apsolutno da se uvek dobro spreme. Da budu spremni na sve. Jer u poslu medijskom. Znači, izuzetno važno biti spreman i osluškivati promene. Znači, jednostavno, mediji su se strašno promenili. I sad što najveće, to se menjaju mnogo brže nego ikada. Bukvalno ono što se i ove godine trend u medijima, iduće godine će biti možda nešto potpuno drugo, a pre godinu dana je bilo nešto treće. I da jednostavno budu uvek spremni, znači budni, da jednostavno nikada ne pređu u tu neku priču inercije. Što je u suštini preporuka i jednima i drugima. Znači, inercija je jako, jako nezgodna. Hoćemo malo na fitness, koristio bi nam. Pa meni prvenstveno, da. Ja sam u fitness zalutao onako u paketu, ali mi je uvek bilo vrlo onako inspirišuće da se bavim poslom s kojim nisam blizak. Pošto sam se dosta dugo bavio advertisingom i imao sam zaista klijente svakakve. Znači, to je bilo i od političara, banaka, čokolada, automobila, svega i svačega. I onda vam je uvijek interesantno da izreklamirate proizvod s kojim nemate baš neke naročite veze, naročito ne ono kao da nešto to kao volite, da vam je to kao super. I onda sam ja tako naletao na taj fitness i onda rekao, ajde vidimo šta možemo da napravimo od ovoga. Može ovo da bude kao super i in, i hype, i brand, i sve živo. I onda smo to krenuli da radimo i da radimo. I evo, znači, praktično Nina's fitness team je jedna već institucija odavno, već je 15 godina. Na ovom tržištu, Fitness Akademija je najbolja edukacija u fitnessu koja
na koje može se naići, a evo naš Fitness Fest je najveći događaj praktično u regionu. Što se fitnessa tiče, ja mogu se pohvaliti da sam direktor marketinga svega toga. Tako da... Dobro, najavljujemo nešto uskoro. Pa možemo da najavimo jedan jako simpatičan događaj koji se dešava, koji Ninas organizuje na kraju svake sezone. Znači, praktično ovo stvari kraj 16. sezone, da budem precizan. I onda se održava taj takozvani Summer Fitness Day, koji je praktično jedan ako parada nekih jako interesantnih časova. Znači, ove godine će biti yoga, pilates, zumba, dance, tako svi ti neki standardni programi. Ali pritom će biti i takmičenje koreografija koje su spremili vežbači na svojim lokacijama. Znači, to će biti sve koreografije sa kostimima, znači specijalno onako napravljene i uvežbane. Kada je to? To je u nedelju na letnjoj pozornici restorana Topčiderska terasa, ili ti sad se zove Top Night, klub u Beogradu, koji je prelepa jedna lokacija, znači vrlo sveže renovirana, praktično prošle godine je u ovom izdanju kojom je sad izgleda otvorena. I interesantno je da će imati svi koji dođu priliku i da probaju slobodno penjanje ili ti free climbing besplatno. Znači, šta ćete vi odabrati? Ja ću odabrati jako dobar restoran dole sa jako dobrom hranom, tako da eto, to je... Šta će supruga da vam kaže? Ona je navikla na to ili? Supruga, inače, nismo pomenuli da Nina Stojadinović koja je gostovala ovdje u martu kao direktor Fitness Festa, da ona mene stalno pokušava da mi probuši kašiku i da me potera da se više aktiviram. Ja sam za sad pristao da idem jednom nedeljom na tenis, eto toliko od mene. Dobro, pa nije ni to loše. Pa ćemo vidjeti kako će... Svaki početak je malo težak, ali vremenom... Pa da. Ču vas možda i gledati negde na fitnessu ili na penjanju ili... Mene na penjanju nikako, to je čak i ona prihvatila da ja sa ovolikim nogama koliko imam bi na penjanju dosta teško prošao, tako da to, na tome ne insistiramo. Ali recimo sam nastupao na prošlogodišnjem Summer Fitness Day-u na toj koreografiji, bila lokacije Bre sa Vračara i radili smo step, jogu i pilates kombinovano i ja sam nastupao, što Nina nije znala. Znači, ona uopšte nije znala, sam to tajno sa instruktorima izorganizovao, učestvovao u tim probama i onda je ona najavila tu lokaciju i ja sam se samo pojavio iz šumice, onako, u cijeloj onoj, kao toj fitness opremi, stao i krenuo da radim taj čas, a ona je bila onako zgranuto stajala na bini, kao šta se događa. Tako da, imam ja tako te neke momente. Dobro. Na pogledat ćemo zanimljiv spot. A da, to je jedna od stvari koja mi je najsvežija, pošto ne znam koliko ste prijatelji da se bavim svim i svačim. Pratim vas, da, uspevam. To je Studio koji smo praktično osnovali pre stanovitog vremena, ali smo aktivno počeli da radimo pre godinu dana, da snimamo, znači, neafirmisane bendove i da radimo sa njima, znači da praktično probamo da ih... Iz Srbije, da. Da ih promovišemo jer smo primetili... Pošaljite mi koji bend, to isto bilo da se promovišu od nas. Apsolutno. Jer šta smo primetili? Da upravo to se ne dešava. Znači, na radio stanicama u Srbiji možete češće da čujete hrvatsku novu muziku nego srpsku. Znači, izuzetno malo radio stanica je spremno da pusti neki demo snima. Bilo bi dobro da bude i obrnuto, ali nije tako. Nije tako, naravno. I onda smo mi rekli, ok, kao ajde da mi probamo da pustimo sad neke, da snimimo neke bendove, da oni imaju sa čime da naprave neki spot na YouTube-u i tako dalje, znači da se pojave, da se promovišu malo. To smo radili s jednim mladim bendom koji svira malo metal muziku, to je Second Sight. I znači sad projekat koji radimo, ceo album jedan, sa bendom John Wayne iz Kruševca, koji ima specifičnu jednu stvar da oni zaista ne znaju, uopšte znači ne poimaju granice nemogućeg, nego sve što im pada na pamet, oni probaju da urade. I kao tako, da ste im vi bliski rođak. I da, tako su oni naleteli na tu ideju da će se napravi spot koji ćete vi pustiti i gdje smo mi radili, naš studio radio remix, znači već snimljene muzike i to je toliko interesantna saradnja ispala da smo ceo album sad u fazi. Hvala što ste bili gostiteljnik programa. Svaki put. Savršen sagovornik, svaka vam čast. Pozdravite Ninu, da ne krenete u kratke priče, obzirom da svuda ste... Pa kažu mi da bi trebalo, ali trenutno pišem, završavam doktorat, moram prvo to da završim, pa kad završimo s naukom, onda ćemo malo da se bavimo. Hvala lijepo, pozdravite Ninu i srećan put. Hvala, doviđenja.